Zahvaljujući potpisanom memorandumu Rotary distrikta Srbije i Crna Gora i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja za lepšu školu, 670 škola u Srbiji dobilo je dronove za IT odeljenja. A kroz projekat Godine uzleta, predškolske ustanove, mobilni nameštaj i opremu za radne sobe. Rotary klubovi iz Rotary distrikta Srbije i Crna Gora uz podršku i saradnju sa lokalnom samoupravom, Rotary Internationalom, ali i partnerskim organizacijama USAID, UNICEF i Rotary zajednicom iz Rotary Internationala obezbedili su finansijska sredstva za realizaciju projekata. Danas ćete prisustvovati podeli dronova za osnovne škole i uručenju donacije pirotskim predškolskim ustanovama, odnosno predškolskim ustanovama Pirotskog okruga. Grad Pirot je za ovaj projekat izdvojio 250.000 dinara. Mi smo grad koji podržava obrazovanje mladih i evo to je taj dron. Ja sam namerno i otvorio da vidite u ovoj kutiji i to je taj dron koji će dobiti svaka naša škola, gde će deca imati priliku da direktno u nastavi informatike na nov savremeni način uče kako se programira ovaj dron i da sutra možda budu zainteresovani da se bave ovom problematikom i profesionalno i da u IT tehnologiji koji svaki dan napreduje sve više i više budu u toku sa novim znanjima. Mi smo kao grad odmah, da kažem i Rotary klubu Pirot i distriktu zainteresovani da još više uložimo novca u ovu opremu, da nema svaka škola nego malte ne da ima svako odeljenje. I ja bih vas molio zaista da to imate na umu. Naročito je meni interesantno kako će se snaći nastavnici koji će vjerojatno zajedno sa decom učiti kako praktično primjenjivati teorijska znanja u oblasti informatike. Predstavnici Rotary distrikta Srbije i Crna Gora izrazili su zahvalnost lokalnoj samoupravi što je učestvovalo u ovom projektu. I hvala vam što ste jedan od gradova koji su prepoznali našu želju, našu volju i naš trud da omogućimo da naša deca sve ono što ministarstvo propisuje realizuju u delu. Ministarstvo ide u korak sa vremenom, sa tehnologijama, ali nažalost uvek nema dovoljno novca da priušti deci ovakve stvari i uvek ima nešto preče. Mi smo tu da u dogovoru sa njima obezbedimo ono što je najneophodnije. Ovog puta to su dronovi. Izuzetno mi je drago da će sve vaše škole koristiti ovu spravicu kako bi deca kroz igru ušla u sferu programiranja. Jako je važno znati da je ovaj dron namenjen za edukaciju, za zatvoreni prostor, bezbedan za korišćenje za decu i uveren sam da ćemo za 5 ili 10 godina, kada ta deca budu svršeni školarci, studenti, među njima šampione koje je inicirala ova naša zajednička akcija. Kroz projekat Godine uzleta vredne donacije dobilo je 26 vrtića u 26 gradova Srbije. Naš Global Grant se bavio dečijim vrtićima, znači najmlađima, i u okviru tog projekta je obezbeđeno za 26 vrtića u 26 gradova oprema po kojoj će po novom programu ministarstva da se obavlja obuka i priprema mališana za polazak u osnovnu školu. Samim učešćem, pošto je grad ravnopravan partner sa USAID-om i sa ministarstvom, u vašem okrugu 3 dečja vrtića će biti opremljena od 26. Potpisivanje ugovora sa direktorima škola i predškolskih ustanova iz Pirota, Babušnice i Dimitrovgrada prethodio je sastanak gradonačelnika Pirota Vladana Vasića sa Zoricom Jestrović, guvernarkom distrikta 2483 Srbije i Crna Gora, distriktnim timom i predstavnicima Rotary kluba Pirot. Kompletan događaj zaokružen je posetom dečijem vrtiću Prvomajski cvet.